Pozdrav svima. Danas ćemo pričati o akordu A-dur, na engleskom poznat kao E-major. On se sastoji, znači, iz tri tona, E, A i cis. Oni se nalaze na drugom pragu, znači, evo vidite, ovdje imate prvi prag, za one koji stvarno su baš tek ušli u gitaru, ovo je, znači, drugi prag, i na njemu se nalazi, znači, tri tona koja su nam potrebna. Prvi ton, on je na trećoj žici, znači možete igrati od ozgo ovako, prva, druga, treća žica. Znači kada skinete sa nje, to je ton D, kada se prazno, znači bez ičega, to je ton D, ali kada na drugi prag pritisnete žicu, on postaje E. Nećemo pričati sad o tom delu kako šta. Bitno je da ovim delom vidite gde mi isekla žica. Mislim, gde je ostao trag. Znači, tim vrhom pritisnete žicu i onda imate. E sad, jako je bitno, mislim, dosta znači, da odmah ispod uglavi, znači do ovog dela, ovde gde je prag, znači sa unutrašnje strane, stavite prvi prst ili kaži prst, znači ovako tu, iznad njega ostaje, znači na E, ovo dole ispod je A, i skroz ispod njega, jako je nezgodno u početku, znači stavljate prst, vidite kad skinete, gde stoji on, mislim da se dobro vidi, na cis žicu. I kada to uradite, mora toliko dobro da bude pritisnuto, da kada uradite ovde, evo ovako ide, da se svi tonovi čuju čisto. S tim što poslednji ne morate, možete da ga prigušite, da to vam je komplikovano. Znači, ne mora da se čuje tako dobro. E sada, zašto je ovaj početak ovako povoljan? Jeste malo možda nezgodno, ali kasnije ćete moći da skinete ova dva prsta i da samo pređete ovde. Nećemo sada pričati, znači, kako i šta, bit će poseban video za ovo, ali imate akord E ili E-dur. I sad pazite koliko je jednostavno. E-dur, vratite, znači klizno vratite ovde, vratite ova dva prsta kao što smo rekli, imate A-dur. Vratite opet ovde, E-dur. Vratite opet ovde, A-dur. Pazite dalje, ostaje prst tu, namestite ovde, imate D-dur. Naravno, naknadno ću vam objasniti kako se svira D-dur, kako E-dur, ali poenta je da imate ovaj klizač koji vas, da kažemo klizač uslovno, koji vas usmerava, vidite, i onda vi praktično možete da... jako jednostavno posle možete da smenjujete sa jednog akorda na drugi, što je veoma potrebno da biste mogli da svirate pesme. Za kraj, znači još jednom, bitno je, evo vidite gde su ostale žice, pogledajte. Znači, tim delom morate pritisnuti žicu da bi bio čist ton. Jer ako se čuje, to nije dobro. Znači, to nije dobro. Mora da se čuje, znači, svaka žica čista.
još jedna stavka, obavezno morate naštimovati gitaru, znači nemojte da učite sa nenaštimovanom gitarom, jer uvo polako dok sad vežbate, već uči koji je koji ton, i ako u startu učite loše, to nije dobro. Sad, čisto je to jedna mali kao neki posjetnik, ili ako nekog buni, ili ako bi vola, naravno može da pročita negde da pojuri, ali ono što je bitno da je ton koji ima, šta je sam ton, znači vi, bilo što od ovoga je ton. E sad, ton je nešto što ima, znači, određenu visinu, jačinu i trajanje. I po tome se razlikuje, znači vidite sad, ovo je E, zato što je, ima tu visinu, jačinu i trajanje. E sad, kako u stvari nastaje akord? Kada vi određena tri tona osvirate odjednom. Napravite, tako reći, neku grupu tonova, te harmonijske, i sad vidite. Zato što smo osvirali, u ovom slučaju, E, A i Cis, to se naziva A-dur. Glavni, znači, u cijeloj priči je A, zato se naziva A-dur. Eto, ako čisto nekog zanima, možemo, što da ne znam. Sad neke detalje, pojurit ćete sami, pa pogledati. Toliko u ovom videu. Pogledajte u sledećem, znači, pravit ćemo D-dur i E-dur. Pozdrav!